Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu najjačeg serijala na Balkanu. Pre nego što krenemo na ovu epizodu, obavezno me zapratite na Instagramu marko.rokvić, znači obavezno. I svi razvalite taj like čisto da uđemo u trending. A mi sad možemo da pređemo na video. Prva slika kaže: Dušo, jel možeš da izvadiš pile iz frižidera i ostaviš ga jedno 40 minuta u sudoperi? Dodaj mu malo luka i papričice i piva. Dolazim kući za manje od sat vremena. Ok, nema problema. Hvala ti baš i srce. I on stvarno stavi pile u sudoperu, stavi ovaj luk, papričicu i sve napravi. Bukvalno kao da ovo pile kulira, razumeš, u nekom džakuziju i pije pivo, viski, šta god. On je uradio sve što mu je majka tražila, tako da nije ništa loše uradio. Udebljala sam se kao krmača. Pa sram te bilo. Možda sam trudna. Korisnik Messengera trenutno nije dostupan, odselio se iz države. Kad je Baja skontao da je možda napravio dete, bukvalno je bio u fazonu: znaš šta brate, ja sam zapalio, više nisam dostupan, otišao sam negde na Tajland, razumeš, ono gde nema ni interneta, nema ničega, tako da više niko ne zna za mene. Tata, treba mi malo novca. Koliko ti treba? 1000, 2000. Žao nam je, korisnik tata nije primio vašu poruku, pokušajte ponovo. Tata, treba mi malo novca. Žao nam je, korisnik tata nije primio vašu poruku, pokušajte ponovo. Tata, dele besmisleno pivo. Gde? Žao nam je, korisnik sin nije primio vašu poruku. Dobro, okej, ovo je bukvalno sprdnja između ćaleta i sina, klasično podjebavanje, ništa specijalno, tako da idemo dalje. Koje si godište? 06, srce. Ko si ti? Čovjek. Haha, aj čao. Inače, ovo je poslala jedna od mojih lavica koja prati svaki moj video i njoj se dogodilo upravo ovo, tako da kao što možete vidjeti, otrasla je ovog dečka skroz. Mislim, okej, kapiram i neka ga je, brate, kako možda pošalješ srce nekoj devojci koju vidiš prvi put, fazon, ko zna, možda ona pomisli da si ti neki ubica, ko zna ko si ti, kapiraš kako ona to može da zna. Mislim, ne znam kako može da pošalje srce odmah, ali ima svakakvih ljudi, mislim, već smo pričali o tome, tako da eto. Šta bih ti radio? Šta? Oprao bih ti suđe, raširio veš, usisao stan. Okej, druže, a si se isro, brate, znam da to ne bi uradio nikad. Mislim, ne bi ni ja. Znači, opet imamo dopisivanje koje počinje sa Niš ti, niš posebno, nego da te pitam što si svima rekla. Šta? Da je moja kita slaća od banane. Zajeban se samo, usrao se. Inače, ovo je također posle jedan od mojih lavova koji je, eto, zeznuo realno svoju drugaricu, ili ne znam, možda mu je devojka, ali uglavnom na kraju je napisao zajeban se samo, tako da uplašio se da se drugarica ili devojka ne naljuti. Mislim, očigledno ćete sve uraditi za ovaj serijal, što mi se sviđa, mislim, ne mogu da kažem da mi se ne sviđa. Što nisi došao na kafu? Aman bre, daj više pičke. Neću kafu. Polako, ne mogu, strpi se malo. Ću šlogiram više od kafe, 200 smo popili, zajebi me bre. Batica popio 200 kafi sa ovom devojkom u fazonu, očekuje da mu ona da, znate već šta, ali ona ne da nikako, tako da druže, veruj mi, odustani, nema od toga ništa, veruj mi. Ali svakako je dobro, mislim, pogotovo, man, bre, daj više bičke, neću kafu. Ja se izvinjam ljudi, stvarno, ali ovo je bilo hit, majke. Znači, dopisuje se momak i devojke i uglavnom ona je njemu napisala: kad ja imam dečka, ne mogu da vidim chat pre toga, dobro, izvini, neću više da te muvam. Ama ne ljutim se, samo sam rekla jer si rekao da ćeš me ženit, bukvalno. Pa ja te sad mogu prestanem muvam, ali ću te oženim. Mislim, ni ne poznaju se, ali batica hoće da je ženi, što je veliki problem, a i problem je u tome što ona ima dečka i dopisuje se sa njim, tako da bolje da zaboravimo na ovaj chat, ako se slažete. Mislim da je bolje da zaboravimo na ovo. Nešto me interesuje u vezi tebe. Naravno, reci šta. Zašto imaš tako dugačke trepavice? Pa znaš, kad sam bio mali, ja sam plakao i plakao, a zašto nisi piškio i piškio? Znači, bukvalno mu je devojka ovom porukom rekla u fazonu: zašto ti nije porasla piša, razumeš? Nego ti rastu trepavice koje generalno nemam ništa od njih, tako da bolje da ti raste dole. Tako da, Jesi još ljuta? Jesam. Što? Eto tako, zato što si me previše isprskao. Čekaj, ja moguće. Ljudi, jel moguće ovo? Upišao sam se od smeha, majke mi. Ljuta sam zašto si me previše isprskao, pa do jaja, vidi, ovo je vrh. Čekam da MarijaTube izbaci novi klip. Pecam, sedim i razmišljam,
Smorio sam se, gledam kroz prozor, pada kiša. Odlično, kogod je napravio ovaj post, hvala ti puno, ovo je vrh. Mislim, meni je krivo stvarno ako je svima ovako koji čekate moj klip, ali opet iz druge strane drago mi je što iščekujete moj klip, tako da volim vas najviše stvarno, mada vi to već znate, tako da. Mogla bi malo da pričaš sa mnom onako prljavo. Đubre, WC, prljav veš. Dobro, mogla bi neke vrele slike mi pošalješ onda. Kad je video u fazonu da ne znaš šta znači prljavo i da odmah misli na kontejner, razumeš, i veš i šta god. U fazonu je batica, pošalji mi bolje neke tvoje vrele slike, mislim da je to bolje nego pričamo o prljanim stvarima. Evo još jedan post koji je vezan za mene, kaže: vozi ko grom, svako malo pogodi neko drvo. Kao ja vozim i udarim u svako drvo. Nije smešno. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode. Smešnih dopisivanja ispale, iskreno ja sam se upiš od smeha, ovo je bila jedna od smešnih epizoda, tako da hvala vam što šaljete četovi i što i dan danas šaljete, hvala vam puno, tako da naravno bit će još epizoda smešnih dopisivanja ispala, ništa ne brinite za to, gazim ovaj serijal do kraja života, razumeš. Ako ste uživali, ja znam da jeste, rekao sam na početku, razvalite taj like, idemo u trending, razumeš. I svi koji ste novi, obavezno se pretplatite na kanal, a mi pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout u ovom klipu ide za Enu Omanović. Hvala ti, kraljice, što si deo familije i što pratiš svaki video. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!